честитки едно и друго екипи на, на данашњој кошаркашкој утакмици. Врло динамична утакмица, са пуно преокрета, са пуно дешавања. Тако, мислим да смо целу утакмицу играли добро, што е наставак у односу на оне приче. Фалело нам је мало то неко искуство и нека мирноће у нападу, поготово у продужетку, прва 2-3 минута, где би сигурно преломил утакмицу нашу корист да смо повели. Међутим, добро, ово је најискуснија екипа у лиги, ово је цела петорка је до прошле године играла прву лигу, тако да види се. Мало смо, одбрана нам је пала концентрација, дозволили смо најбољем шутеру Сани Дунђерској да у продужетку погодите од корена шутера, ali dobro, nemam šta kažem, tu smo, bili smo sve vreme, vraćali smo se, vodili, tako da sve čestitke mojim, sve čestitke mojim igračima.